Tokom današnje podele budžeta došlo je do žestokog okršaja između Dalile i Dejana Dragojevića. Neka se tvoja mama oglasi kako si prošla, rekao je Dejan. Ti nećeš imati ni za žvake kad izađeš, radit ćeš kao tvoj brat, rekla je Dalila. Šta se desilo sa devojčicom, tvojom polusestrom, pitao je Dejan. Šta? To je ispričana priča. To se već zna, rekla je ona. Tvoja majka je prokockala sve. Ja sam tvom tati davao pare, rekao je Dejan. Šta pa ja sam davala tvom ocu, od čega si ti zarađivao, rekla je Dalila. Tebe je Sanela izdržavala, slala ti je pare, rekao je Dejan. Koliko si morao puta da ideš u Beks? Pitala je Dalila. Ti si ostvarila sve u životu, a sada ideš od početka, bit ćeš propalica, rekao je Dejan. Ja imam gde da odem posle ovoga, a ti, drala se Dalila, ta kuća nije prazna. Ko je morao da se iseli iz tvoje kuće zbog tebe? Zbog stvari koje si ti uradila? Ko je zbog tebe divne čerke morao da napušta kuću? Pitao je Dejan. Ko, hajde reci, ta kuća je puna, najlepša i najbolja čerka. Stigli su pokloni, rekla je Dalila. Ko je ispaštao? Ko je morao da napusti kuću zbog tebe? Porodičnu kuću je morao neko da napusti zbog stvari koje si ti radila. Ti si otpadak svoje familije, i ti i tvoja majka. Zato niste prihvaćeni i živjeli ste u Tuzli kao kerovi. Zato ti se majka kocka i prodaje šta prodaje. Zato ti je majka otišla u Austriju. Hoćeš da pominješ imena? Ja sam ti stvorio komunikaciju sa tvojom familijom. Zašto te sestra nije zvala na svadbu? Rekao je Dejan. Mi tada nismo bili zajedno, sram te bilo. Ti više nigde nisi dobrodošao, vikala je Dalila.